koliko dugo treba da se kuva pasulj da bude onako baš ukusan? Oko 3 sata. Oko 3 sata? Da, otprilike. Boga mi, šta ide u pasulj osim pasulja? Svašta nešto. Dodaj nam tajno. Ne smemo da imamo tajne sastojke. Pečurke su se strovaju. Za meze? Da. A ja sam mislila da ćete da stavljate u pasulj. Ne, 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 možda u zrakiju. Šta je u zrakiju? Da. A šta ide u pasulj? Vino. Sa čime je pasulj? Sa rebra i sa sušenice pirotske. Domaće. Koliko treba da se kuva? Jedno dva sata. Vino će popopljen i danas se kuva. Vidi. A vodu smo doneli sa Zavojskog jezera iz prebijen delo od Kladenac. Kažu da je voda vrlo bitna za pasulj. Najbitnija. Vidimo vamo sve muškarci kuvaju pasulj. Ovo je, mi slavimo dan pobede nad fašizmom u ovom naselju. Mi smo sve borci. Drago nam je, zadovoljstvo nam je što smo dobili poziv. Želimo da ovekovečimo ovaj trenutak. Iz godine u godinu budemo što više, u većem broju. I to je to.